Za njega kažu da pripada onima koji umeju da naprave novac. Da je to i dokazao. Da je to ono što Beogradu i Beograđanima treba, ali kada bi novac koji napravi išao njima u džepove. Za njega kažu da ume da napravi most. Da je to i dokazao. Ali da njegovi mostovi puno koštaju. Za njega govore da misli na Beograđane, na trudnice, đake, penzionere, da je to i dokazao, ali da ne misli na novinare, bar ne na one koji mu nisu naklonjeni. Za njega kažu da je posle gospodina Pešića bio najuspešniji gradonačelnik i da je to i dokazao, ali kažu i da je beogradsku kasu ostavio u dugovima. Za njega i o njemu govore mnogo toga, ali na jednom mu svi aplaudiraju. On je doveo Aleksandra Đorđevića na mesto selektora i kao prvi čovek naše košarke je vratio srpsku basketaru tamo gde svi želimo da posle njega i ostane. Doduše, ne bi ovo bila naša Srbija da i tu nema jedno ali. Ali o tome nešto kasnije. Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u emisiju Srbije Realno. Vaš i moj gost večeras, kandidat za gradonačelnika liste Beograd odlučuje, ljudi pobeđuju, Dragan Đilas. Gospodin Đilas, dobroveče vam. Dobroveče vam. Evo, jeste li prema sopstvenom mišljenju bili uspešniji kao gradonačelnik ili predsednik Košarkaškog saveza? Pa, jedno i drugi posao su prelepi. Zato što u jednom drugom poslu možete da vidite neke konkretne stvari. Za jedan i drugi posao je bio neophodan tim. Prvo, ljudi koji su vodili zajedno sa mnom grad i umeli da osete potrebe ljudi. Ne može jedan čovek, bez obzira kako to izgleda, da pokrije sve. A u Košarci je jedan ozbiljan tim ljudi. Od Ane Joković, Dejana Bodiroge, Tomaševića, Posera Kočevića, Marine Maljković, Saša Đorđević doveo tu našu košarku tamo gde je mesto da nastavimo što je Dudijaković počeo u muškoj košarci zajedno sa mnom i malo pre mene. Teško mi je da vam kažem koji je posao lepši jer su oba divna. Verovatno u onom košarkaškom vas malo manje napada i malo vas više puste na miru, pa onda ipak to malo veće uživanje bilo. Dobro, ali onome ali, kad smo kod košačke, pojedinci su vam zamerili da ste direktan krivac za oporavak KK Crvena zvezda. Ne, ja mislim da bi bilo sjajno da u Srbiji imamo i Zvezdu i Partizan i nikad nije bilo dobro kad jedan klub dominantan odnosu na drugi. Ja kao veliki Zvezdar se obradujem, mada će mi Zvezdaši to zameriti, kada recimo Partizan osvoji kup Radivoja Kovačića u Nišu ili kada isto pre dve godine izbaci Zvezdu u polufinalu. Mislim da je šansa i snaga sporta srpskog upravo u ta dva velika kluba i mnogo nekih drugih klubova po Srbiji koji proizvode igrače. A mi smo sada, ako ste gledali ove čudne kvalifikacije za svetsko prvenstvo. Ove prozore. Pa ne, ovo što je FIBA napravila da najbolje ekipe imaju strašan problem pošto ne igra niko od tih igrača koji igraju u velikim klubovima. Pojavi se neki momak Avramović koji dugo godina igrao u Srbiji, čak nije ni igrao i najvećim klubovima i donese nam i tom trojkom pobedu. Negde sa autokomandom, kako kažem. Pa da, ali to, kaže, i to vam je, znate, to vam je snaga srpske košarke. Dobro, ali za vreme mandata znali ste i da pohvalite tadašnjeg premijera Vučića koji je reprezentaciji doneo novac za pripreme za olimpijske igre, ako se ne vrame. Za kvalifikacioni turnir. Pa znate, to je pitanje nekog kućnog vaspitanja. Mislim, ako vama neko na... Ako vam neko, kad vozite automobil, vas pusti da prođete, vi se zahvalite, upalite četiri žmigavca ili jablandujete ili kažete hvala, mislim. Znači, kad je Aleksandar Vučić sam došao na ideju da država Srbija plati taj kotizaciju za kvalifikacioni turnir, koje je nama naravno olakšao da odemo na olimpijadu, mi bi otišli i pored toga, ja verujem, imamo kvalitet, ali lakše u Beogradu, mislim, pred svojom publikom. Ja sam rekao hvala Aleksandru Vučiću. Onda su me neki ljudi i moji prijatelji, s obzirom da među prijateljima uglavnom imam ljude koji su protivnici političke opcije koje pripada Aleksandru Vučiću, rekao što si zahvalio Vučiću, što nisi rekao hvala vladi. Ja sam najiskrenije pitao kom vladi mi, kako se preziva taj vlad. Znači, čovjek je došao sam, pozvao reprezentaciju na prijem, rekao mi ćemo dati, ja rekao hvala. Ja mislim da za svaku stvar koju neko uradi dobru, da li za vas lično ili za zemlju ili bilo šta je fair i pošteno i na kraju krajeva i vaspitanja nalaže, kažete hvala. E sad, upravo to negde podgrejavalo priča o dogovoru između vas i Vučića o međusobno nenapadanju, odnosno o dogovoru da negde ne učestvujete više u političkom životu. Vi ste to očigledno demantovali. Zašto ste se vratili u politiku? Ja sam čovjek koji čita život je bio nekim protestima. Što bi rekla moja majka kad su je pitali, a što sad baš mora ono? Ona je rekla, pa on se u osnovnoj školi bunio kad učiteljica da niže ocenu nekom njegovom drugu, pošto on smatrao da je trebao on to da ispravi. Sad ja sam to znao sa ne znam koliko godina. I uvek sam bio takav. Prve demonstracije koje smo studenti pretili bili su 89. kad sam ja vodio studente mašinskog fakulteta i pretio tadašnjem ministru štrajkom i demonstracijama na ulicama. To je bilo vreme da naduzim puno vremena kad su mi napisali poštovane gospodine Markoviću, to gospodine delo nevjerovatno. On je prva, zar nismo drugovi i tako dalje.
Post toga 91. 92. 6. 2000. Uvek u svim protestima i svim demonstracijama i na kraju sam ušao u politiku kao što sam i rekao. Kad budem završio sve, napravio neku svoju stabilnost, finansijsku sigurnost u životu, ja ću ući u politiku. I to je bio Boris Tadić. Boris Tadić zbog toga što je došao i rekao: ljudi, mi nismo neprijatelji ako vi glasate za jedne, a ovi drugi glasaju za drugi. Mi to samo znači da mi u Srbiji jedni vidimo bolji život u Srbiji na jedan način, a drugi na drugi, ali jedni i drugi želimo bolji život. I ja sam na toj, da kažem, političkoj ideologiji i filozofiji ušao i u Demokratsku stranku i bio to što sam bio. Na kraju kraja 2014. ta stranka izabrala Bojana Pajtića da predsedava strankom, a ne mene, na Demokratskoj skupštini. Čestito sam Bojanu i povukao se, pa neću da budem valjda opozicija. I onda sam rekao: pa dosta, Dragane, mislim, od studentskih dana, 20 i nešto godina, hajde, bio si gradonačelnik, bio si ministar, imao si ponudu da budeš premijer, nisi hteo, ja sam smatrao da ne znam dovoljno, dosta je bilo. Ja sam izašao iz politike. Šta se promenilo? Znate kako, promenilo se to da ova zemlja je već tada klizila na neku pogrešnu stranu, ali nemojte da budemo nerealni i da ne kažemo da su očekivanja naroda 2012. kad se promenila vlast, bez obzira što ja mislim da je ona koja sam ja pripadao bila bolja, bila ogromna, da će to doneti bolji život, napredak, evropski standard itd. itd. Mnogi ljudi su prihvatili celu tu priču, mislim, da uđu, da na kraju kraja neki uđu u vladu, neki budu oko vlade, onda je vremenom to pokazalo u stvari jednu sasvim drugu priču, sasvim drugu sliku i ova zemlja propada. Ljudi, mi danas živimo u zemlji u kojoj, to su strašni podaci, da je vršnjačko nasilje u našim školama 44% dece bilo izloženo. Znate vi šta to znači? Znači, svako drugo dete je maltene imalo taj problem. I svi žmulimo, kao niko to ne vidi, niko neće da reaguje. Na ulici je agresija, svuda je agresija, politički protivnici su izdajnici, neprijatelji, ekonomski propadamo, neki čudan svet je isplivao na površinu, neki ljudi koji su hapšeni, pre sad su oni uvaženi biznismeni itd. I onda sam ja 2016. znači to je recimo dve godine pauze, a ne četiri kako kažu, napisao neki svoj ekonomski koncept i rekao: ljudi, ja mislim da je ekonomija najvažnija stvar, jer čovjek sa 200 evra platom nije slobodan čovjek. On zavisi od svega. Evo, ovo je moj koncept i to je prvi put da sam ja nešto rekao i tad su počele već kritike iz vlasti. Pričat ćemo o tom ekonomskom konceptu. I na kraju sam se odlučio na poziv nekih ljudi, na tih ljudi od ovih koji se bave politikom, onda običnih ljudi na ulici koji su mi govorili: vaše ime je bilo bolje. Ja sam na kraju prelomio i rekao sam: dobro, sad se vraćamo u politiku i sad idemo zajedno da se borimo za promenu. Ali onda su stigle pretnje negde. Bilo je reči da pretili su vam da ako se kandidujete za gradonačelnika, bit ćete uhapšeni. Ne, ovako, prvo 50% pretnji se ostvarilo. Rekli su da će u toj kampanji da pokušaju da me unište potpuno i da kažu sve najgore laži o meni. Što se pokazalo kao tačno. Ja stvarno ne znam kako ljude ne mrzim, mislim, to sat vremena, dva vremena. Pa ja uvek izbjegavam da kažem ime, pa vas molim da ne kažem ni sada na dva dana pred izbore. Mislim, evo, kad prođu izbori, reći ću imena ljudi koji su, čovjeka koji je u vrhu vlasti, koji je došao do mog prijatelja i rekao: šta će mu to? Pa, mislim, da li on svestan će se desiti to, da li je svestan da će posle izbora da bude uhapšen. Taj čovjek je čak rekao da je državno, ja mislim, sekretarke Dijani Hrkalović odno nekih 12 predmeta protiv mene i tako dalje. Kako da vam kažem, ja nisam čovjek koga možete ucenjujete fiokama i slične stvari. Ja, da se plaši toga, ne bih živao u ovoj zemlji, ne bih ostao sve ovo vreme. Znači, jednostavno, loše reagujem na te stvari. Mnogo bolje reagujem ako neko hoće da se nešto dogovori, da se radi nešto korisno za zemlju, nego da mi neko preti, mislim. Tako da, jedan od razloga i što sam se vratio u politiku, gde sam ishvatio što je ovaj sistem, što je činjenica da kad se pojavila vest da bi se ja možda vratio kao kandidat za gradonačelnik, tad kreće ovo. Ovo ludilo, sve naslovne strane novina, tabloida, pa čak i nekih poput Večernjih novosti koje neku ipak tradiciju imaju u ovoj zemlji. Nije to baš isto kao Alo Informer. Pa onda ove televizije, pa mislim, te smo mi došli, ljudi, da neka prva televizija koja treba da bude ipak neka malo urbanija, ima kviz Ja volim Srbiju, u kome 5 dana pred izbore gostuju gradonačelnik, predsednik Skupštine grada i gospođa Macura koja je na listi SNS-a. Pa gde to ide, ljudi? Gde to vodi? Kako biste objasnili to stanje u medijima u ovom trenutku? Prosto, kada je kampanja u pitanju, a bliži se kraj, odnosno sam je finiš, mediji su neizostavan deo te kampanje. Kako ste zadovoljni, odnosno medije prema vašoj koaliciji, odnosno nezadovoljni, koliko? Koji su mediji
bili dostupni? Pa kakvih medija? Pa mi imamo mogućnost, ljudi sa ove strane dođu ovdje kod vas na televiziju koja je u kablu, na svu sreću, u ozbiljnim operaterima, pa neko može da vidi. Možemo odemo na N1, gde vrlo često kad odemo su vrlo novinari oštri prema nama, da ne kažem da možda nekad pređu neku granicu. Ali oni sad pod pritiskom da pokažu da su oni objektivni, pa pošto im ovi iz SNS-a ne dolaze, onda mi kad dođemo prolazimo kako prolazimo. Ali dobro, pravo svakoga, naravno i vas večeras, da vi pitate ono što mislite da treba, ja da odgovaram kako da. Ja mislim da treba. I pitat ću vas upravo to. Mnogi će reći da i vi, eto, niste bili naklonjeni medijima, odnosno novinarima koji nisu naklonjeni bili vama. E sad, idu čak dotle da kažu da je Vučić odnos prema medijima izgradio, odnosno naučio od Demokratske stranke i od Đilasa, onda to podigao na viši nije, nivo. Nije mogao da nauči, ne znam koji je nivo u pitanju, ali svaka vlast u celom svetu se trudi da se o njoj što manje negativno piše. Mislim, to nije to sad neka velika pamet kad ja to izgovorim. Ja mislim da je Demokratska stranka pogrešila najviše o tome što nije gradila institucija u ovoj zemlji koje bi sutra nas štitile da se takve stvari dešavaju. Ali jednostavno ne mogu da poredim vreme. Evo, pogledajte taj B92. Znači, možete vi da budete da podržavaoci te neke politike, tako da kažu, ređivačke B92, možete budete protiv. A ne možete da ne kažete da su svi mogli da se pojave i da, recimo, kad odem ja u neku emisiju, se provedem vrlo često kao bos po trnju, iako sam deo vlasti. Ali tad je postojao Utisak nedelje, tad je postojao Kaži prsti, ne znam, Danica Vučinić, moje emisije s njom su, se dan danas gledaju. Pa je postao neka Suzana Trnović, pa Jugoslav Ćosić imao neku svoju emisiju, pa su neke vesti emitovane 4 puta dnevno. Danas se B92 više ne zove B92, sad se zove O2. Josim O. Kesića, nema ništa što, mislim, na nešto liči. E, na kraju krajeva, u vreme Demokratske stranke, na čelu RTS-a bio Saša Tijenić, koji je tu bio u vreme i DSS-a, samo da vas podsjetim, pošto sad vrlo često govore, pa gospodin Stefanović, koji je glavni urednik, je bio vaše vreme. Ne, on je bio i pre nas. I nikoga nije promenio. Ali u to vreme je Aleksandar Vučić mogao da bude gost u centralnom dnevniku RTS-a i da, što je najzanimljivije, sa njim razgovara tada Nataša Lekić, a sada Nataša Jeremić, supruga Vuka Jeremiću, da on normalno iznosi svoje stave. E, možete li zamisliti danas? Ja ne mogu dođem do Beogradske hronike kad su beogradski izbori, a od dnevniku RTS-a, pa to ne mogu ni da pomislim, da zamislim. Znači, pretpostavljam da obećavate da... Reći ćemo ovako, ukoliko... nije bilo dobro ni tada, daleko od toga. Ja nikad nikog nisam od urednika pozvao, nešto tražio ili bilo šta slično, ali sam bio deo jedne priče, ne mogu da kažem nemam odgovornost za to što mediji nisu bili dovoljno slobodni. Ali porediti to s ovim danas, ja mislim da je stvarno neumesno, a ostavljam svakom pravo da sam proceni donese ovdje. Obećavate da ukoliko vam građani ukažu poverenje, pada medijski mrak, medijska blokada? A ja mislim da je to suština svega i da smo to naučili. Nadam se, ako neki nisu, ja sam naučio davno, a ako neki nisu, sad je krajnje vreme da nauče. Ako neko očekujete sutra samo Pink da se pretvori sad neki novi Pink, kako je to bilo posle 5. oktobra, ja vam kažem, neće. Neću sigurno biti ja taj koji će oduzimati neku frekvenciju, to nije moj posao, ali imaju neke institucije, neko je potpisao neke ugovore. Znate, vi na vašoj televiziji... Da pitam vas to zato što je naša televizija direktno pogođena time što se tiče KDS-a i skinuti smo sa kablu. Ali vi znate, vi ste televizija koja je na kablu, imate pravo da imate kako god želite uređivačku politiku, a ja mislim da je ona objektivna, pošto može svako da kaže, evo vidite, vi mene pitate pitanja koje nisu da ja samo klimam glavom ili da ih sam sebi postavljam kao predstavnici vlasti odu na televizije s nacionalnom frekvencijom. Ja mislim da je to suština nekog novinarstva i neke slobode u svakoj zemlji. I hvala vam zaista na tom. Ali pogledajte vi sad, imate 5 televizija sa nacionalnom frekvencijom. Oni imaju neki ugovor, oni koriste kao kada neko da rudnik da kopate zlato u Srbiji ili litijum ko što kopa Rio Tinto, pomesto da pravimo mi baterije ovdje za automobile i telefone, izvozit ćemo rudu, što je besmisleno. E, tako vam neko dao koncesiju i tamo piše da ste dužni objektivno da informišete. Pa kako objektivno ako u dnevniku Pinka koji trajamo što 30-60 minuta sam ja 58 minuta? Šta je tu objektivno, molim vas? Kako je moguće da nikad u životu niko nije poznat? Oni dođu na pres konferenciju i onda ako vi kažete neće odgovoriti, oni kažu nije to u redu. A ja kažem, izvinite, ako vas baš interesuje šta mislim, što me nikad niste pozvali, ja dođem ja da kažem tamo šta mislim. Sad ne bi ni otišao, naravno. Ali bilo je, mogli ste pre da me pozovete, zašto me nikad niste pozvali? Znači, mi živimo u takvoj jednoj, kako bih rekao, iskrenoj realnosti. Kao, znate, ona ogledala što kad gledate pa vidite sve obrnuto. Pa onda oni ljudi koji imaju potpunu kontrolu nad medijima, oni stalno pričaju da ih neko napada u medijima, da su oni žrtve i tako dalje. Mene mnogo razočaralo, moram da kažem, premijerka,
kad je rekla da se vodi prljava kampanja protiv ljudi iz vlasti. Znate, ipak je ona došla nekog civilnog sektora i tako dalje. Pa čekajte, gospodice Brnović, pouzmite te novine, pogledajte naslovne strane, molim vas, izađite sutra i tu dođete u kiosk, uzmite naslovne strane i sami kažete gde vidite sebe na tim naslovnim stranama, osim ako neko pusti u pozitivno nešto u kontekstu. Pa kako protiv vas? Znate, meni nekad deluje da neki ljudi kad uđu u te prostorije, tamo SNS-a, vlade ili čega već, da tamo neki virus vlada, da ih jednostavno to nekako odmah promeni, mislim. Pa dajte da malo ipak budemo ljudi, pa da kažemo da ono što ne bi volili da se nama dešava, se založimo, se ne dešava nekim drugim ljudima. Da vas podsjetim, samo gašena je jedna televizija svojevremeno, upravo zbog takvog odnosa kao što Pink ima trenutno, BK televizija je ugašena. Sad spomenuli ste Natašu Jeremić. Jeste, BK televizija je ugašena. Ja sam bio član te ekipe, pa eto, prosto mogu reći, da... Ja kad sam to čuo i recimo tad je moja firma bila vlasnik prava za svjetsko prvenstvo u futbolu koje je bio dogovor sa BK-om. Mm-hmm. I onda je država Srbije u ono vrijeme Koštunica, Dinkić i uz manjinsku podršku SPS-a, tada moja stranka nije bila u vlasti, donijela odluku da se ugasi ta televizija. I sad oni mene zovu zbog tih TV sportskih prava, kažem ljudi, mislim, tamo se bavi neko drugi tim, ali sigurno će ljudi u Beogradu i u Srbiji moći gledati svjetsko prvenstvo u fudbalu. Ali ja pitam tad, bio mislim zvao ministar Dinkić, ja mu kažem, pošto znamo se iz grada, ja mu kažem, a što ste ljudi ugasili televiziju? Tamo prvo rade neki stotine ljudi, mislim, koji su toga živjeli, mislim. Drugo, to je brend koji vredi, pa ako već Boguljub Karić to nelegalno ima, pa ćemo se oduzeti, a što ste gasili? Što niste kao Moptel prodali nekome tu televiziju koji je stotine miliona, ozbiljan brend, a televizija bila, ja ne znam tačno u koje vrijeme ste radili i tako dalje, puno godina je prošlo, to je prijedno 15 godina. Da, 7 godina. Tako, ali ljudi moji, pa ta televizija je u ono vrijeme bila najozbiljnija televizija u Srbiji, najbolje izgledala. Tamo su, čini mi se, radili i Tijanić uređivo i Bojana Lekić i Srđan Đurić, mislim, pokojni. Mnogi ljudi koji su postali ozbiljni novinari posle toga. Znači, gašenje te televizije je prije svega besmisleno, a i zločin prema tim ljudima. Dobro, ajmo da se vratimo na kampanju. Kampanja je pri kraju. Kako protiče sam finiš, jeste li zadovoljni do sadašnje kampanje? Nema ovdje kampanje, mislim. Nemojte se ljutiti, ali moram da vas demantujem. Znači, šta je kampanja? Kampanja kada imate razne medije, imate približno iste uslove, pa uđete u tu priču i onda sad svako gleda kako da na najbolji način ljude koji potencijalno za njega bi glasili dođu do njih. Kakva kampanja kad smo mi svedeni na to da možemo dođemo na ovu televiziju, rekao sam malo na N1, jedna i po novina nešto objavi i imamo te mreže koje postoje, internet, pa se tu nešto priča, idemo među ljude, pričamo s njima, ali dobro, nemate li mogućnost prave kampanje, mislim. Prava kampanja bi značila da postoji već mjesec i po dana debate o svim stvarima. Prava kampanja bi značila da ja danas kad dođem na RTS, recimo, ne moram da pričam ljudima u Beogradu da je neko potpisao ugovor za spalionicu otpada, da sljedećih 30 godina, pazite, 30 godina, plaća 50 miliona evra svake godine. To je milijardu i pol. I da će u toj firmi gdje mi plaćamo plate, plata direktora biti 22.000 evra, a daktilografa kao najnižu plata 2.000 evra. Kada bi to znala svaka medicinska sestra u Beogradu, svaki lekar, svaki nastavnik, svaka vaspitačica, svaki vozač GSB-a, kogod negdje radi, da neko prima 2.000 evra, a da oni rade za nekoliko stotina, pa onda mi pričamo o tome. Onda taj više ne bi bio vlast. A pošto to niko ne zna, nego imam to ja ako dođem jednom u 4 godine na RTS, kažem to u 30 sekundi, onda je to sasvim druga priča. Spomenuli ste građane, dakle, ovo jeste kampanja vezana za medije o kojima ste govorili malopre. Bili ste, obilazili ste beogradske opštine, razgovarali ste sa građanima. Je. Šta kažu građani na sve to što vi kažete? Dakle, čime su zadovoljni, čime su nezadovoljni? Evo, sad ću čime su prvenstveno stvari. Pre nezadovoljni? Pre svega, na ulici vam prilaze ljudi obično koji imaju isto mišljenje kao vi ili vas podržavaju. Ovi drugi se obično sklone. Samo u ovoj zemlji koja ulazi u fašizam, vi kad se pojavite na ulici kao danas Sanda Rašković Ivić, jedna gospođa, žena koja drži 40 dana je prošlo od ubistva Olivera Ivanovića, ona je želela da kaže nekoliko reči o tome, organizuje SNS 20 nekih žena koje svašta viču i tako dalje. Znači, to je klasičan fašizam, da vi ne možete da kažete šta mislite, mislim, to je strašno. Onda napravite štandove, oni se okupaju onim belim kabanicama, okruže te ljude. Čekajte, gde to ide, mislim, kako je to besmislena priča. Meni se to lično nije dešavalo, to sam samo gledao na snimcima. Ljudi, ja odem u Kaluđericu, oni ljudi kažu, ali ovdje od kada ste otišli, nijedna stvar nije urađena. Pa kažem, kako bre, ljudi? Znači, reću vam iskreno, i pre vlasti, kad sam postao gradonačelnik, u Kaluđerici ništa nije urađeno.
Kauđerica ništa, recimo, to je jedan primjer beogradske dela Beograda koji treba bude zasebna opština, to je druga tema. Onda sam mi rekao, čekaj, vidi koliko naselje, koliko ljudi. Jedna osnovna škola, deca u tri smene idu. Jedno obdanište, polu baraka. Nema doma zdravlja. Mi napravimo dom zdravlja, najveće obdanište u Beogradu. To je izgleda kao neka zgrada ogromna. Ja sam rekao, ovde nema puno mesta, ajde sad da napravimo najviše što može. Napravimo novu osnovnu školu, asfaltiramo stotine ulica. Izađem iz vlasti, smene me, tog dana niko ništa nije uradio u Kaluđerici. Nema jedna stvar, znači kao evo nastrešnica za autobus, nema ništa. I gde god odem, svi kažu ljudi, ovde ništa nije urađeno. Ja se čudim kako neko 4 godine bude vlast. I nemate sad da kažete šta, ja sam vidio flajere koji... Koliko ljudi bi prišlo u Kaluđerici? Pa priđu svuda ljudi, znate, neki se plaše, neki govore, nemojte samo da snimate i tako dalje. Znači, mi živimo u atmosferi straha. Pa živimo u atmosferi straha, ono se nije napravilo tek tako. Mislim, vi znate, gledajte šta izgleda ovo. Znači, svako ko radi u gradskom preduzeću, državno mora skupiti, da, potpis. Mora skupiti neke kapilarne. Ja se bavio politikom 10 godina, nikad nisam čuo da to postoji. Pa kao svako donese 15 nekih glasova, pa zovu na kuću, pa nude sa telefonom, su počne onda je pare za glasanje. Mislim, pa to je stvarno, mislim, ljudi ne mogu da izdrže, pa ovo je teror nad građanima kad dođu izbori. Mislim, na što ovo liči, ljudi, pustite ih da sami reše, hoće da glasaju, da svi glasaju, sami da reše hoće li i za koga će. Pa nemojte da ih mi sad to toliko maltretiramo i presiramo i tako dalje. To nema nikakvog smisla. Mislim, meni je lako, meni kad zazvonja ako sam kod kuće ili budem kod moje majke s decom, kad vidim mene na vratima, oni kažu hvala, doviđenja. I tu se priča završi, neće mene da ubeđuju da glasam za SNS. Ali, ja mislim da je to strašno. Ali ti građani to vide, ja mislim da će oni na kraju da izađu. Počekajte, Orban izgubio izbore na lokalne tamo gdje je bio jak, kod Crna zemlja, ja mislim da će to da se desi i ovdje. Pa nemaš ti ljudima objašnjavate da je najveći uspjeh Fontana, mislim. I najveći uspjeh se kao smanjila stopa nezaposlenosti tako što predsjedate na pola, uvedete drugi način obračuna i sad kao duplo manje nezaposleni. Pa dobro, čekajte ljudi, ajde, pa nemojte da pričamo o tome šta građani mogu da očekuju od vaše koalicije. Dakle, bilo je 15 tačaka oko kojih ste se složili. Ajde da govorimo o onome što je najvažnije za građane. Da ne nazovemo to programom, pošto to nije pravi dobro program. Može u 15 tačaka po jednoj po rečenici da bude program. Ja sam rekao, ko će sad čita knjigu od 50 strana, mislim, dajte da se ne igramo s tim. Hajmo 15 stvari koje su onako najkonkretnije. Ja mislim, suština tog programa, tih 15 ideja, jeste briga za ljudi. Znači, mi stalno, pođite od sebe. Koliko puta ste rekli, čekaj, plaćam porez, plaćam parking mesto, plaćam komunaliju stalno. Stalno nešto plaćam moje državi, pa može od država nekad nešto mi vrati. Kad god ja nešto tražim, oni kažu ne može. To smo se svi susreli, možete vi budete i gradonačelnik, pa ne budete, vi niste bili uvek, možda ćete šta hoćete, na to nailazite. Ja sam rekao, ajde ova država pokaže malo brige iz ljuda, nastavimo sa tim što sam ja započeo od 2008. godine. Šta to znači? To znači da prvo gradimo obdanište, a ne shopping centar. Pa tim obdanište ima mesta za decu. Pa onda kažem, ako već roditelji participiraju sa delom, pa daj da budu besplatna ta obdanište, to nam treba još 3% budžeta, završimo tu priču koliko ko plaća. Kad to uradimo, hajmo idemo dalje, dođe škola. Pa smo imali jedan komplet udžbenika u školi, jedan kod kuće, su decalne torbe nosile od po 10 kg. Pogledajte vi danas. Danas malo koji đak u školi ima torbu bez točkića. Pa čekaj, na točkiće smo stavili na kofer od 25 kg kad negde putujemo. Sad svako dete kad ide u školu, on ima torbu sa točkićima, pošto ne može da nosi to. Mislim, gde smo došli? Pa daj da damo opet te besplatne udžbenike. Hajde da stavimo jednog školskog policajca u svako dvorište. Hajde jednog zdravstvenog radnika stavimo. Čekajte polako, samo da se vratimo samo trenutak. Dakle, besplatni vrtići, da prosto kažemo građanima šta mogu da očekuju. Besplatne vrtiće mogu da očekuju. Mogu da očekuju besplatne udžbenike. Mogu, ovo drugo je već bilo. Ovo za besplatne vrtiće, ljudi kažu odakle pare. Ljudi još te ne znaju. Evo ja vas pitam, odakle novac za to? Iz budžeta grada Beograda vi imate budžet koji je ovog trenutku negde preko 800 miliona evra. Nama treba 3% tog budžeta da budu potpuno besplatne obdanište za decu koje su upisane. Nije to, kako da vam kažem, ja sad ne mogu da kažem malo je 20 miliona evra. Nije malo, ali jednostavno, ja mislim da je bolje potrošimo na to nego na spalionicu otpada, mislim, odmah da vam kažem. Ili na Jarbolo od 2 miliona evra godišnje, ili na Jelku, ili na Rasvetu. Ima to toliko tih stvari. Dakle, mi govorimo o sadašnjem budžetu koji bi mogao da se iskoristi. Dakle, ne o nekom budućem budžetu koji biste vi pravili, nego o sadašnjem budžetu gde bi postojao novac za tako nešto. Znači, cela ta priča vam je jedan sistem. Ne možete vi sad uzmete ovaj deo i oni ljudi kažu, ma nema ništa besplatno.
Pa šta znači nema ništa besplatno? Pa znači vi iz budžeta imate neke stvari. Pa nešto subvencionište, nešto dajete, mislim, taj budžet se puni od poreza na plate, od poreza na imovinu, od raznih drugih prihoda, građevinskog zemljišta i tako dalje. Znači, jednostavno, od tih javnih preduzeća gradskih koji plaćaju deo dobiti u gradski budžet, znači, sve to nešto što je najnormalnije. Znači, u vreme kad sam ja bio gradonačelnik, oni sad se hvale, kažu, sad je jeftinije, sad svi plaćaju 5,5, plaćali su 9,700 obdanište. Ali čekajte. 9.700 su plaćali oni koji su imali već malo za najjaše standarde kao veće plate, to su daleko od većih plata, ali tako je. A od 408.000 dece, koliko je išlo u obdanište, 36.000 je plaćalo manje od 5.000 dinara. A sad svih 408.000 plaća 5.500. Pa kako je to jeftinije ako 3/4 plaća više? Drugo, nemojte pričati o povećanju broja dece kad nije tačno. Tih 12.000 dece koje tvrdite da postoje, to su predškolci. Znamo da postoji obaveza da svako dete pred školu ide. Znači, to je 60.000 bilo tad, bilo sad. Nema to. Gde ste upisali decu kad nije obdanište, niste novo napravili? Pa šta je to? Perpetuum mobile. Ali to je jedna mera, ali ona je, kažem, deo cele priče. Ali vi ekonomski morate dignete Beograd. Znači, jednostavno, nema tog ekonomskog programa koji je napravio razvoj neke zemlje tako što smanjivane plate i penzije. Znači, to nigde ne postoji. Jer ako 15%, 10% manje plate i penzije pomognu ekonomiji zemlje, i sad smo mi kao super ekonomska zemlja, to znači ako smanjimo za još jedno 20%, živet ćemo fenomenalno. Pa nije tačno. Pre svega, penziju niko ne sme da vam dira. Vi ste odvajali u vašem životu sa strane i sad vam to neko vraća. Znači, to je kao da vam neko došao i rekao, daj mi 10% tvog stana. Čekaj, moj stan, e tako i penzija. Govorili ste o 13. penziji. Pa bila je. Pa bila je u Beogradu 5 godina bila. Bila, po 4.000 dinara. Dakle, građani mogu da očekuju najsiromašnijih građani, ako se ne varam. 100.000, moje vreme, sad ako nešto grešim, nemam pristup svim podacima. 100.000 penzionera je primalo manje od 20.000 dinara. Svi poljoprivredni penzioneri su na nivou 10-11.000. Oni su dobijali prvo 16, 4 puta po 4, pa smo povećali na 4 puta 5.000 dinara. Znači, oni treba dobiju još 20.000 dinara. Neće oni s tim parama da postanu mnogo bogati, ali će ipak imati malo više za sebe. Ako im nešto zatreba da kupe nešto unucima, pa ne kupuju penzioneri strane luksuzne automobile i troše pare na uvozne proizvode. Pa nemojte da sigram. Mi im samo malo kažemo, e, ljudi, hvala vam, puno ste uložili u ovaj grad, ovu državu, da vam vratimo. Koliko možemo? To je to. A suština je jedna od mera za koju ja znam da mnogi ljudi misle to sad je nemoguće što ovaj pričao. Tako su misli kad sam došao u košarku da nećemo raditi ovo. Tako kad sam napravio firmu, su rekli, ma nema šanse. Tako je snimao gospodin Vučić spot 2008, ako se sećate, onaj šibicar, onaj ima mosta, nema mosta, jer veruje da će napraviti most. Evo ga most tu iza naših leđa, stoji, nikoga nikad neće odneti. Znači, suština je da dođemo do toga da u ovoj zemlji ljudi više zarađuju, da se obrće taj kapital koji postoji. Kod nas to ide presporo. Znači, pogledajte vi to. Vi imate Rumuniju. Rumunija je napredovala 20 godina, složite se i vi i ja oko toga. Ali hoćete mi kažete da je Rumunija danas 4 puta bogatija zemlja od Srbije. Pa da može lekar Rumunije da ima 2700 evra platu, ako nas 500 i nešto. Da može medicinska sestra Rumunije 900, ako nas 250. Pa neće baš da bude da je to tako. Znači, ja sam rekao, super, dajte vi nama školstvo, zdravstvo i bezbednost. Oni misle odmah, hoće Đilas da stavlja šefa policije. Pa da, to mi je najveća želja u životu, to nemam ništa da drugo. Kome nama, mislite, gradskoj vlasti? Pa da, daće skupštini grada, pa nije problem. Jel vam je bitno ko je gradski šef gradske policije? Pa daj zajedno ga izaberemo, skupština grada i skupština Srbije. Evo, nikakav nije problem. Da li biste vi dali, evo, da ste na vlasti i da vam gradska vlast traži tako nešto, da li biste vi odlučili da date? Pa ja bih dao, a što? A što ne biste dali? A što? A u čemu je problem? Uglavnom zato što vlast voli da kontroliše policiju. Pa znamo, mi moramo da počnemo da gradimo neki sistem. Ne možemo više da funkcionišemo na taj način, mislim. Ali evo, ajte prelazni period. Evo, u vašoj emisiji prvi put pričamo o tome. Neko mi je dao šansu. Ako je suština u tome, ko će da stavi prvog čovjeka gradske policije? Pa ja zateko gospodina Stevana Bjelića na tom mjestu. Nikad ga pre toga nisam vidio. Zvao sam ga 3-4 puta za neke akcije po gradu. Tipa, hoćemo da očistimo kejove od ovih što parkiraju automobile tamo pored splavova. I tako neke stvari, svaki put sam imao saradnju policije na tome. Ali to je bilo neko drugo vreme, mislim, ja nisam imao problem. A onda smo mi kao grad, moja prva odluka je bila da za tu gradsku policiju kupimo one automobile, uniforme, opremu. Dali smo 2 miliona evra za to, iako nije naša nadležnost.
Niko nije rekao, nemojte, ne, pa čekajte, pa ti policajci na ulici kad ih sretnemo, oni čuvaju vas, vas, mene, našu decu, mislim, pa daj da ih, da bar ljudi se ne smrzavaju, da ih obučaju, da imaju neke jakne, da izgledaju, da liče na nešto, šta je tu problem? Da imaju neku platu, on treba da se bori s onim kriminalcem koji ga gleda iz nekog besnog automobila, hoće ga pregazi, zna da mu niko ništa ne može. To ja hoću u promeni. A ko je šef gradskog MUP-a? Pa evo, dogovorit ćemo se, eto, daj da vidimo. Republička vlast, gradska vlast, da nađemo onog čovjeka koji je profesionalac, koji neće da sluša ni premijera, ni gradonačelnika, nego će radi posao kako treba. Što mislite, to nemoguće? Moguće. Ali suština je povećamo plate tim ljudima. Znači, nama treba 7% budžeta. 7% budžeta je ta spalionica. Da svaki lekar, svaka medicinska sestra, svaki zaposlen u policiji, svako zaposlen u školstvu, možda ima još neki sektor koji sam zaboravio, podignemo platu 15%. Znate zašto? Jer ljudi kad dobiju platu veću 15%, onda oni kad dolaze u prodavnicu, oni kupe 15% više stvari. A onda taj ko radi u prodavnici, on dobije platu. A onda taj koji je proizveo taj proizvod, i on isto dobije platu i prodaje 15% više proizvoda. Dakle, ako sam vas dobro razumeo, 15% bi mogla da bude povećena plata sektorima o kojima smo govorili. Pa da, ja vam ne govorim to da bi neko glasao za mene. Nemojte, ja sam imao firmu koja imala 300 ljudi, otprilike 200 ljudi na teritoriji bivše Jugoslavije gde smo radili. Kod mene je prosječna plata u Beogradu bila 1000 evra u firmi. Ali kako da govorimo o investicionom, govorite o investicionom budžetu, a tolika su socijalna davanja, dakle, prosto... A vi kao da radite... Posle kažu... Vi kao da ste iz MMF-a, a ne ste... Dobro, ja vas pitam. Posle znate, kažu ostao dug u kasi. Ma kakav dug u kasi? Pitam vas onda prosto na koji način popuniti dajte kasu? Dajte mi dva minuta, ja ću na to sve precizno odgovoriti. Znači, 2008. sam postao gradonačelnik, zatekao me na kraju godine 200 miliona evra manji budžet nego godinu dana pre toga počela je svetska kriza. Šta je bila moja odluka nego da povećam socijalna davanja? Dođu ovi iz MMF-a, ljudi, pošto mi imamo sporazum i tad sa MMF-om, nije to sad izmišljeno, i oni kažemo, ne može, kakve trudnice, porodilje, penzioneri, besplatni udžbenici i tako dalje. I ja kažem, kako mislite, ne može? Pa kao on, kaže, ja neću pričam o tome, ja moram brinem o ljudima, mislim. I mi se tu posvađamo, normalno. Ja sam malo, tada sam bio malo manje tolerantan nego sada i to se završi katastrofalno. Međutim, dođu neki ljudi koji sede u Ministarstvu financija u vladi, gospodin Nikezić, i on njima kaže, čekajte, ali pogledajte vi, ima on tu stranu budžeta, te rashoda, pogledajte vi ovu drugu stranu. Oni, kaže, pa oni kao šta ima tu pogleda? Pa kaže, pogledajte, ovde su investicije iz budžeta među 200 i 300 miliona evra. Između 33% i 47% gradskog budžeta. Oni kažu, nemoguće, pa nema grada preko 10%. Pogledaju ljudi i kažu, pa ovi stvarno bi ulažu više od trećine budžeta u gradnju, u investicije. A šta kažeš, daje taj Đilas tamo za neke, šta daje, porodilje, trudnice, koliko je to, 5% budžeta, 7%, ma pusti ga, nema veze. Znači, nećemo oni praviti problem ako vide da imate razvoj. A vi danas imate u Beogradu grad bez pomoći penzionerima, jel tako? Bez besplatnih udžbenika, jel tako? Smanjena naknada za porodilje i trudnice. Ne znam se, smanjeno da onaj koji je izgubio život u ratovima, pa njegova porodica ima 50% popušta njihov stan, spustili na 30%. To je neverovatno. Sve to je ukinuto. A fiskalni savjet kaže, a investicije sa 200 i nešto miliona na 80. Pa gde su pare? Evo, ja vas pitam gde su pare. Pa evo, u Jelci, u Jarbolu, u toaletima 110.000 evra, koliko će uložiti ove godine tamo. Ja sam čitao taj budžet. 460.000 evra da ima na svakom spratu gradske uprave one kartice što se kucaju, da se kao zna ko je gde. Pa bolje smo zaposlili ljude da sede na vratima pa da upisuju, pa to bi nas koštalo 60.000 godišnje, a ne 460. Znači, ne možete da verujete, ove godine 170.000 evra, pa ćete kao da govorimo o 17 evra ili 100 evra. 170.000 evra kupuje se kancelarijski nameštaj za gradsku upravu. Pa čekaj, to najvažnije danas. Jer ima možda neka škola, ima neki dom zdravlja, neko obdanište. Najvažnije kupimo nameštaj. Pa nemojte to da radimo, ljudi. Saista nemojte to da radimo. Znači, 200.000 evra potrošimo na kontrolu voznog parka. Pa kog voznog parka? I onda na kraju, ja ne volim da mašem papirima, to ste primetili, ali da ne bi pogrešio neki broj, ja sam da onda vam pokažem kako to danas u Beogradu izgleda. Evo, da ne mislite, bit ću pažljiv, dajte mi malo vremena, moram da se prelistam moje papire, ali negde tamo 2012. godine ima tačno i datum kad se to desilo. A o čemu govorimo? Govorimo o projektu gde švajcarska vlada hoće donira nas da mi u PKB-u napravimo jednu mali pogon za proizvodnju toplotne energije. I da njime grejemo
školu u Padinskoj Skeli, ovu bolnicu tamo koja postoji, Laza Lazarević, i da imamo za staklenike PKB-ove da tu povećamo iš proizvod. I onda potpišemo to, evo, potpisali raznorazni. Prvo potpisio ministar rudarstva energetike bio Antić, pa onda posle toga došla Zorana Mihajlović, ona potpisala, ja kao gradonačelnik i švajcarski ambasador. I tamo tu tačno piše, mi ćemo damo 1,5 milijuna evra, a oni će ljudi na to da dodaju 6,5 miliona evra i 435.000 švajcaraca. Ukupno, ja čitam broj da ne mislim da nešto grešim, 7.597.700 evra. I to mi sve potpišemo. Evo, taj sporazum, potpisan, sve overeno, sve završeno, tako dalje. 2012. godine. Evo, pogledajte, ja sam to obeležio žutim da biste vi lakše vidjeli. 6.418.200 evra daju i 435.000 švajcarskih franaka. Mi dajemo 1,5 milijuna evra. I napravimo to i pravimo toplotnu energiju, koristimo biomasu koju PKB ima koliko hoćete, ostane tamo s onih njiva kad se završi žetve raznorazne i tako dalje. Jedna čista energija, ekološki ispravna i sve tako. I onda šta je bilo s tim projektom? Evo šta je bilo. I onda na kraju dođe dopis od strane Švajcarske kancelarije za saradnju u Srbiji 15. decembra 2017. posle, znači, 5 godina, gde ljudi kažu, gospodo, 5 puta smo vas opomenuli. Pa ne možete nam izdati lokacijsku dozvolu, bre, 5 godina. E, zbog toga što posle 5 godina ne možemo da dobijemo lokacijsku dozvolu da mi, Švajcarci, vama, Srbima, damo 7 miliona evra. E, zbog toga mi se povlačimo iz projekta i sa žaljenjem vas obaveštavamo da smo nakon detaljne procene doneli odluku o prestanku finansiranja toga. Znači, ova zemlja... A zašto to... nije izdata lokacijska dozvola? Zato što su nesposobni. Pa nesposobni ljudi. Postoji li razlog neki zbog čega to nije? Pa čekaj, zašto sve u ovom gradu kasni? Zašto se Obiliće venac garaža gradi godinu dana? Zašto Kosančiće venac koji treba bude otvoren, koji da, je lep, sad kažu da se investicijne dozvole lako dobijaju, da se građevinske dozvole lako dobijaju zapravo. Pa, znam, ali znate, vi možete da svašta izmislite u politici. Možete, kažete, u Beogradu se gradi više nego ikad. Eno 1000 kranova po Beogradu. Prvo, niko to, nije... se i govori. Pa da, to realno, niko nije prebroje. Je neko otišao brojao kran po kran. Pa nije, naravno, to se samo kaže. A onda uzmete Gradski zavod za statistiku, izdaje svake godine podatke o toj godini. I tamo vidite, manje su plate u Beogradu posle 5 godina, otprilike 3-4%. Imamo manje 500 specijalista lekara nego tada. Manje toliko lekara. Imamo 300 autobusa manje na ulicama nego 2012. i 2013. I piše tamo da su 2012. i 2013. se gradilo oko 800.000 stambenog i poslovnog prostora, a sada od 350 do 400.000. I sad vi možete pričati koliko god hoćete, ali duplo manje se danas gradi u Beogradu. A vraćamo se na ekonomiju, pošto se duplo manje gradi. Znači, duplo manje ljudi prima platu. Duplo manje prozora, cigala, armature, svega se ugradi. Duplo manje se proizvede u Srbiji. E, zbog toga je rast bruto domaćeg proizvoda 0,5%, a ne 5 kao što treba da bude. E, to je to što mi onda promenimo ovde. Znači, dobro, grade se stambeni objekti, ako ne na drugim lokacijama u Beogradu, na vodi se grade stambeni objekti. Interesuje me, vezano za taj projekat, pretpostavljam građani znaju vaše mišljenje negde o tome, ali mi interesuje šta se dešava s tim projektom ukoliko Dragan Đilas postane gradonačelnik. Ruše se zgrade, gasi se projekat, nastavlja se. Ljudi, o čemu šta, se radi kada je u pitanju Beograd na vodi? A šta, gospodin Jakšić, šta da se sruši? Šta da se sruši kad postoje? Tamo su zgrade negde, dve zgrade postoje. Pa nisu čak ni pri kraju. Oni su rekli pre 3 meseca bit će useljenje u martu. Mislim, na pola onoga još nema ni prozora. Mislim, a kamoli nešto drugo. Kako useljenje u martu? Nema govora o tom. Pa to je projekat koji je donet ovako. Do onoga ovaj Đulijani ga kao hvalio i tako dalje. To je projekat koji u osnovi ima dobru ideju. Da se jedno priobalje, jedan deo Beograda koji je potpuno zapušten, koji je bio ozbiljno ruglo sa onim lokomotivama, vagonima, da se to raščisti, da to počne da se gradi. Na kraju kraja to je imao još i Mrkonji svoje vremeno, ja mislim gospodin Čović, Europolis i tako dalje. Tako je, dugo se pričalo o tome. Ali nikada niko nije našao dovoljno sredstava da krene u to. I sve došla nova vlast i oni rekli mi bi da to radimo. Pa ne može niko da kaže nemojte. Mislim, pa bolje se gradi nego da se ne gradi. Bolje da izgleda onako raščićeno kao danas nego što izgledalo pre. Pa ne mogu da kažem da ne izgleda bolje. Kako? Gleda nas u oči, šta da lažem? Neću. Ali 100 miliona evra nas je koštalo to. Znači, nije to samo ideja. Znači, 100 miliona evra je koštalo raščišćavanje svega toga. I onda su rekli, ej, ajde daćemo toj arapskoj firmi koja je 70% skoro vlasnik svega
i besplatno zemljište i sve besplatno, za njih ne važe zakoni, rekao predsednik države, tada je bio, ne znam, premijer, da će da ulože 3,5 milijarde evra u 4 godine. Je li rekao tako? Pa jeste. Evo, prošlo 4 godine. Navodno ulaganje nije ni 1% toga. I rekli su, 2018. sve gotovo. Pa neće ništa biti gotovo 2018. Drugo, uzeli smo obavezu da izgradimo infrastrukturu od 300 miliona evra. Neko je potpisao će metro da prođe kroz taj deo, to je milijardu i nešto evra. Nema kanalizacije, nema struje, nema vode, nema ulica, nema pristupa. Pa sad su smislili da sruše stari most, jer ovaj im se kao ne uklapa, nije dovoljno lepo. Da ga premeste. Pa čekaj, da ga premeste, da ga oštrafi i da ga odnesu na Cigaliju. Ne razumem, misli, šta to znači? A onda imamo 4 mosta preko Save trenutno, pa ćemo 3 godine dok se gradi novi imati 3 mosta. Pa mi sad jedva prelazimo, pošto nemamo metro, mi jedva prelazimo kad su guže, kad su špicevi. Zamislite vi. Kad ćemo imati metro? I tu se ne slažete. Imate dve različite verzije metroa. Pa da, ali, samo da kažem, ova verzija metroa je verzija Siniše Malog, Gorana Vesića, gradskog arhitekte Folića. Pošto su oni osmislili to od Makiša do Adehue. Ja kad sam došao, sam zatekao studiju metroa koji je još rađen u vreme gospodina Brane Jovina. Od koga sam ja prihvatio da onaj koncept metroa koji me zatekao, to je taj neki laki metro, brzi trama i tako dalje, promenimo. I da napravimo potpuno nezavisni šinski sistem. Mene gospodin Jovin, s kojim se nisam složio oko toga, ne ja, nego stručnjaci koje smo još angažovali, da li na Novom Beogradu treba da bude iznad ili ispod zemlje. Pa smo se posvađali zbog toga. A mene gospodin Jovin naučio, kad ono piše U za metro, da to nije underground kao U, nego je to na nemačkom nezavisno, pa sam ne znam nemački kako se to kaže. Ali prva reč je U. O, prvo slovo je U. I onda je taj projekat koji je toliko već dugo tu postojao, sve političke partije, ta je bila Srpska radikalna stranka, a ne napredna, svi smo glasali u Skupštini grada, svi odbornici za taj metro tog tipa, prva linija od Zemuna, pa do tamo kod Bulje pijace napravimo kraka bloku 45, pređe pored Brankovog mosta, Novi most, zabije se u grad, ide ispod zemlje, ide pokupi cijel onaj deo Terazija, Knez Mihajlova, pravni fakultet i nastavi gore do vrha bulevara Ustaničko, dakle će jednog dana se raširi ka Mirjevu, koje je postalo već grad od 100.000 nešto ljudi i tako dalje. A druga linija, Vidikovac, Žarkovo, Miljakovac, Banovo brdo, ukrsti se kod pravnog fakulteta, znači Slavija, i završi tamo na Karaburi. Šta je bila ideja? Francuska vlada, to je Vuk Jeremić koji je kod vas bio gost, to je rekao, ja sam gledao. On je kao ministar spoljnih poslova potpisao taj sporazum sa francuskom državom. Oni su dali 500 miliona evra. 350 da kupimo vozove i elektroopremu, 150 građevinske radove. Drugih 500 miliona EIB i IBRD, dve banke evropske razvojne, su naposlali dopis, ima taj papir, da će kreditirati ceo projekat. Francuska kompanija JIS uradila studiju izvodljivosti. Sve urađeno, zna se gde je koja stanica, na kojoj dubini, kakva je geologija, koliko ljudi, sve se zna. I ostalo se uradi glavni projekat i raspiše tender. Pošto, izvinite, za tolike građevinske radove, baš da se rade bez tendera, to u moje vreme nije moglo. Sad to može, vidim. Kinezi će prugu do Budimpešte do granice da rade bez tendera, a onda će kroz Mađarsku da bude tender. Pošto nije zajednički tender nas i Mađara za tu prugu, mislim. Što bi mi dali direktno? Nema neke logike, složite se. Znači, sve smo radili. 2016. ja sam očekivao da to bude kruna mog drugog mandata. Zašto nije krenuo? Pa smenili me ljudi. Znači, taj 2013. smo rekli, 2016. možemo da počnemo radove. Ja bih se potrudio, potpuno iskreno, da ti radovi počnu dok sam ja gradonačelnik, jer sam sve to izgurao, ali neko bi drugi to preuzeo pa bi završio taj metro. A šta kažu, šta je razlog, zašto taj projekat nije? 2020. je bila gotova prva linija. Dok radimo prvu liniju, dakle, projekat drugi. Četiri godine. Pa to je neka, znate, niko nije gradio metro ovde. Znači, mi se nekako malo tu ipak, ali nama tu radnu grupu vodi Vukan Vučić. Profesor na univerzitetu u Pensilvaniji. Čovjek koji je radio 50 metrova u svetu, radio za američko ministarstvo transporta. Tu su još neki ljudi poput Grade Stefanovića, još neki ljudi u stranstvu. Dolaze nam pola Beča, dolaze nam da nam pomogne kako to da napravimo. I mi smo sve to napravili. E onda se desi deset naprednjaci. Ja moram da mi ispričam, to sam već ispričao, ponovit ću još jednom. Prvi sastanak, dođe Vukan Vučić iz Pensilvanije, ja ga zvao telefon, ne mogu čovjek da veruje da ga sve gradonačelnik. Dolazi čovjek besplatno, samo mi kaže, ima 70 nešto godina. I kaže mi, samo mi platite ekonomsku klasu, ja ću, ništa mi ne treba. I on čovjek dolazi. I ustane momak jedan, koga je gospodin Jovičić, koji je sad predsjednik opštine Palilula, tad je bio šef odborničke grupe. I on
njemu kaže, idi tamo i pravi malo probleme, to mislim. I on ustane i kaže, a otkud mi znamo da je gospodin Vučić kvalifikovan? On kaže, pa nema biografije, pa da imate na Google-u, dobro. Međutim, ovi neki ljudi tu sede i kaže, a što si ti kvalifikovan da pričaš o metrovu? A on čovjek kaže, ja sam radio za metro. Oni kažu, šta si radio za metro? Kaže, veleprodaju. Za koji metro? Pa za onaj u Krnjači, kaže. On misli da je radna grupa za hipermarket metro, ljudi. Njemu rekao, Jovičić, idi tamo, vidio metro u Krnjači, on misli, pravi se još jedan hipermarket. E sad to je da se čovjek smeje, ali da plače u isto vreme. Jer taj čovjek, ja neću ime da mu govorim, nije ni fair. Njemu niko nije rekao gde ide, mislim, nije on ni toliko kriv. On danas negde odlučuje, možda on baš danas projektuje taj novi metro, mislim, o kojem mi danas pričamo. Za koga gradonačelnik Beograda kaže, pa metroji se u svetu grade tamo gde nema ljudi da bi se te lokacije razvijale. Reče čovjek i ostade živ. To je neverovatno. Kako može izgovoriti tako nešto? Još jedan od projekata gde se ne slažete je PKB. Dakle, kakav je vaš plan za PKB? Kako da se slažemo oko PKB-a? Kad oni hoće prodaju PKB i to još za neke smešne pare, umjesto da taj PKB bude motor razvoja pola Beograda i pola Srbije. On danas ima upisanih preko 25.000 hektara zemlje u vlasništvu na obodu u Beogradu. 25.000 hektara zemlje. A ima, pretvorili smo onaj deo zemlje od mosta Borča, Zemun Borča, pa tamo skroz do Pančevačkog puta, pretvorili smo građevinsko. On je mali, jedan samo pored. Tu se prodaje jedan hektar između 700 i 900 hiljada evra. Pogledajte vi koje je to bogatstvo. I sad ćete mi neko da prodate, ponudili ga za 91 milion evra, niko nije teo. Sad će još ide ispod. Pa samo taj građevinski deo. Znači samo tih nekoliko stotina hektara vredi više od tih 90 miliona evra. A gde je još ceo potencijal, gde je sve ono što postoji tamo, gde su ljudi koji znaju da rade. Znate li šta je PKB? Mislim, ljudi, to može da bude jedna od najvećih kompanija u ovom delu Evrope. Pa čekajte, jel Delta Agrar pravi pare, što je vlasnik Miroslav Mišković? Jel pravi pare MK, ona Koleto, gospodina Kostića pravi? Jel Matijević veliki biznismen? Pa kako sad sve njihove firme rade, a PKB ne rade? Pa daj da vidimo ko vodi te firme, da mu damo 20% veću platu, dođe da vodi PKB. Pa to smo već imali, to smo imali 2012. i 2013. Došao je gospodin Manić, doveo mlad tim, sreli sa sindikalcima, tamo ljudima koji su nam pomogli, podigli to za godinu dana. Nemojte, kao ima 80 milijuna evra duga. Pa imaju 80 milijuna evra duga. I 14 godina nisu plaćali poreze i doprinos. I 10 godina nisu plaćali struju. Pa smo za dve godine sve to rešili, ostao dug. Smanjuje se. Ali počeo da pravi dobit. I moja ideja je bila što predlažem za sve te državne firme... Ali ostao da, u državnom upravo to. Ostaje u državnom vlasništvu i kaže ne valja da država upravlja firma. Pa ne valja. Evo ja se slažem. Ja potpišem ovo to što ste rekli. Ne valja da država upravlja firmama. Jer država je jako loš menadžer, jako loš direktor i sve ostalo. Pa neće država, nego će država da odredi nekoga koji je ozbiljan menadžer, ozbiljan direktor, koji radi sa ozbiljnom biografijom, da mu da ozbiljnu platu. Pa čekajte, ljudi, jer znate da je DHL, znamo svi šta je DHL, lider te brze pošte po svetu, 57,3 milijarde godišnji obrt. Znate ko je vlast? Nemačka pošta. 100% Nemačka država. Jer znate... Evo, kažu u Beogradu, građane voze GSB, državna firma, srpska i voze privatnici. Pa nije tačno. Pa nije tačno. Jer od tih što zovete privatnicima, 80% autobusa, ovaj crveni, piše Arriva sa 2 R. A usput piše, posle Arriva piše DB. A to DB je Deutsche Bahn, Nemačka železnica. 100% vlasništvo Nemačke države. I vozi u Beogradu i vozi u Londonu isto. Pa čekaj, ako može Nemcima da se isplati... da prevoze naše ljude po istim uslovima kao GSB, pa daj od GSB napravimo firmu koja će biti ista takva pa da se nama isplati. Suština uspješnosti firme nije pitanje vlasnika, nego pitanje menadžera, direktora, upravljanja. Jer znate da je jedan najveći aerodrom u Evropi je Frankfurtski aerodrom. 38% vlasništvo regiona i grada Frankfurta. A ovo sve mali akcionari, oni sa 38% upravljaju potpuno kao da su većinski vlasnici. Ja mogu da vam dam 10 takvih primjera još iz Evrope. Znači, nije tačno da ne može, ali ne može ovako. Ne može, nema niko da se ljuti. Ali ne može gospodin Grčić da vodi Kolubaru, jer pre toga ništa nije vodio u životu, a tek da vodi EPS ne može nikako. E, zbog toga mi imamo pad GDP-a i svega, jer se Kolubara raspala. Da, ali oni kažu Grčić mnogo bolje vodi Kolubaru nego što je vodio Ćeran. A po čemu vodi bolje? Šta, bolji su u fudbalu, ne razumem. A znate kako ste vidi ko je bolji? Ko više kopa uglja,
i ko ima više para, tako, po tome se gleda biznis. Ja koliko sam čuo, nešto sam malo tom biznisu naučio, znači što imaš veći obrt i veću stopu dobiti, to znači da si bolji. Ja sam inače, pomenuli ste sami gospodina Čerana, kad sam bio u Posti Lazarevcu pre 5-6 godina, tad sam shvatio šta je to u stvari. Ja sam poljoprivredu shvatio kroz PKB, jer sam gradsko dete, nisam mogao da znam. A to koliko može državna kompanija da pokrene Srbiju, shvatio sam kroz Kolubaru. Oni ljudi naprave prezentaciju za mene kad sam došao kao gradonačelnik. I piše tamo, ove godine ulažemo 200 miliona evra. Ja mislim oni pogreša, sad neću baš nebojši da kažem pred ovim timom ljudi da ja njega spuštam, kažem pa 20. Završi se, ja mu kažem, e, on imaš onu grešku tamo, ono je 20, verovatno, ne 200. On kaže, ma ne 200 miliona evra. Ja kažem, kako bre 200 miliona evra? On kaže, tako. 100 miliona sopstveni prihod, 100 miliona krediti Svetske banke na 20 nešto godina. Ja gledam, ne mogu da verujem. I kaže mi čovjek iskreno, od tih 200 miliona, 110 miliona uvezemo neke mašine iz Nemačke, ne prave se kod nas, ali 90 miliona naša metalska industrija dobije posla. Da li vi znate, gospodin Jakšiću, da nema ni jedna jedina investicija u Srbiji koja nivou za 90 miliona evra, da ne kažem 200, ali oni kad pravi investiciju, oni računaju mašine koje uvezu pa puta tri ih tamo upišu. Nema ni jedna ni blizu toga jedna Kolubara. Pazite, ceo EPS, Nikola Tesla, Kostolac, sve što tu postoji, koja je to moć, koja je to snaga, koliko to podigne, pa ako to dobro radi, onda mala i srednja preduzeća sa njih nadovežu, pa i oni dobro rade, pa samo krene, kreće ekonomija, dešava se nešto. Mada se govorilo o prodaji EPS-a, ali... Pa to se sprema, kao što se sprema prodaja svih beogradskih komunalnih preduzeća. Pa već su dolazili ovde, pitajte, nema što pitate Vesića, malo neće doći kod vas u emisiju, pitajte ih, je bila francuska, ja mislim, Dalkija zove firma, bila 2014. u beogradskim elektranama, obilazila 7 dana i dala ponudu da kupi. Jer dolazila Veolija, kupi vodu. Pa kod mene su bili. Kod mene su bili, pošto zvali svi živi, ajde primi Veolija, primi. Dođu ljudi iz Francuske i kažu, mi bi da kupimo vodu. A ja kažem, a što bih vam ja to prodao? Oni kažu, pa da mi investiramo i tako dalje. Ja kažem, dobro, u mrežu treba da se investira, stara je, ali mi, ljudi, imamo dve fabrike vode u Makišu. Kad god odvrnete slavinu, ili ide voda kad odvrnete slavinu? Ide, brate, znači nije problem. Znači, vi biste kupili od nas vodovod, a onda biste kao u Bukureštu ili Sofiji podigli tri puta cenu, napravili dobit. Pa to znam ja da uradim. Pa vi ako ne platite, ja vam zabranim vodu. Pa čekaj, nije to ideja. Ideja je da Beograđani imaju vodu i da ih košta kolika je ekonomska cena da taj sistem funkcioniše. Oni sad dođu i kažu, e, sad su preduzeća super. Vidite, plane prave 8 milijardi dobiti, ovo je kao što kao greju. To je znači 70 miliona evra. Čekajte, prvo, ako prave 70 miliona evra, pa spustite cenu 30% odmah, ljudi. Pa nije ideja da beogradska firma zarađuje Beograđanima. Ne pravi, nego vi lažno prikazujete tu dobit da biste pokazali kako ste uspešni, jer ste odlučili 85% dobiti ide u budžet grada, pa neke rupe tamo krpite, a onda oni jadni uzmu kredit da bi uplatili dobit, a nema remonta, nema novih investicija, nema ničega, mreža se raspada. Pa cena, tako što nemate investicije, pravite dobit. I jednog dana sada kad se promeni vlast, mi ćemo sljedeće dve godine morati da te rupe koje su napravljene da nekako popravljamo, da ne bi za dve godine ostali bez grejanja u Beogradu. To je budućnost. Spomenuli ste vodovod, ali nema fabrike za preradu otpadnih voda. Pa nema, ali znate šta, to su projekti koje mi smo napravili jedan deo. Da povukli smo svu kanalizaciju, to je fekalna kanalizacija, smo povukli iz grada Beograda do velikog sela i tu treba se napravi fabrika za preradu otpadnih voda. Ali kako da vam kažem, ta Evropa kao stalno nešto nas hoće da primi, ali eto, mi još uvijek nismo dobri, imamo mi svoje mane, nije to sporno, ali mislim nekako mi to više deluje na onu kad zovete nekog goste, evo dođi kod nas na kafu, oni se jave, a ti kažeš, jao, gde sad ovi dolaze, pa je bolesna mi žena, mislim, ne moraš baš danas, jer tako oni nas zovu da budemo članovi Evropske unije. Pa čekajte, možete vam da pomognete, ima tih projekata ekoloških, evo ja sam sad dao 7 miliona evra, Švajcarska koja čak nije član Europske unije hoće da za obnovljivu energiju u PKB-u, pa smo ostali bez tih para. Pa da ja tražimo njih bar 50% da nam pomognu Europska unija. Jer znate, ne znam znate podatak, Dunav uđe prljaviji u Srbiju nego što izađe. Zagađeniji, jer nema industrije u Srbiji. I on se pročisti ovde. Kad uđe sam, on se pročisti. Nema, moram da vas pitam. Moram da se vratim na ljude, zato što nema industrije, nema ekonomije, sve o čemu smo pričali, nema bez ljudi. Što se tiče nataliteta, što se tiče tih nekih stvari, radilo se za vreme vašeg mandata. Šta kažete građanima ukoliko vam daju poverenje u sledećem? Mi smo uspeli
da podignemo svest građana sa tim raznim pričama o van telesnoj trudnoći, o tome da bude puna plata za trudnice, tad je bila 2/3 samo, jer kao odlaze žene na porodiljsko, a ne moraju. Pa dobro, bre, daj ljudi, aj malo da im malo pomognemo u životu. Mislim, žena je trudna, treba se porodi. Pa dobro, nek sedi kod kuće, mislim, neće propadne država što će ona 6 meseci duže bude na bolovanju, mislim. Drugo, pa ne rade te žene za platu od 2000 evra pa da mogu da plate i tako da, nego rade u prosjeku za 200-300 evra, mislim, daj da isplati država to, nije to baš toliki sa trošak. Jednostavno smo uradili to, pa smo napravili te beli pakete kad se porodi, znači ne samo za suprugu, nego i za muža, znači kad dovedete dete kući i ne znate gde ste prva 3 dana, pa dovedete ogroman paket, sve što vam treba za prvih 10 dana, pa stalna priča o vantelesnoj, pa prvi pokušaj besplatan, pa drugi, pa treći. I onda se napravi priča da se poveća broj rođenih beba u Beogradu sa 15.000 na skoro 20.000. Ljudi se opredele da imaju još dece, priča se puno o tome, grade se vrtići, ima mesto u vrtićima. Znate, sve su to neke stvari. Dete je velika radost, najveća na svetu, ali i obaveza, nije to baš tek tako. Pa su neki besplatni udžbenici, pa se ljudi opredeljuju. Meni se recimo desilo da stane sipam gore na pumpi i pre jedno godinu nešto dan, i ova žena tamo radi, ja da plati, ona kaže, kad ćete ponovo budete gradonačelnik? Ja kažem, tad sam mislio nikad više. Ja kažem, pa što? Ona kaže, pa dobila sam prvo dete kad ste vi bili, svašta je bilo, sad nema ništa, pa čekam vas. Ja kažem, nemojte mene, pa idite vi u to. I tako da, šalimo se naravno. Znači, mi ćemo danas to sve dobno ima. Opet ćemo da gradimo vrtiće da nema liste čekanja, pa će biti besplatni, pa će biti besplatni udžbenici, pa ćemo graditi nove škole, mi ćemo za 5-6 godina imati manjak mesta u školama, pošto dolaze ta deca, sad ta deca upisuju škole, osim, nažalost, ona koja s roditeljima odu iz ove zemlje, toga, nažalost, ima puno. Ali, znači, moja ideja je napravimo zemlju da se oni vrate ovde. Da ljudi koji su sami, su im deca u inostranstvu, pola moje generacije danas u Kanadi, da možda bi se neko vratio, možda je za nas već prekasno, 25 godina su tamo. Ali ovi koji sad su otišli, možda bi se vratili kad bi bila uređena zemlja. Dobro, ali to ćete sve uspjeti, znači, da uradite. Ali pogledajte koliko mi sebe ne možemo na nekim stvarima zamislimo. Ja sam bio najsrećniji čovjek kad smo podigli, ajmo, 2 pokušaja van telesne, jer su mi objasnili da je pritisak psihološki veliki, pa 3. A što ograničavamo to uopšte? A što ne kažemo koliko god puta ljudi mogu da pokušaju, država će da plati? Čekajte, govorimo o tome, dakle, da... A to će biti u Beogradu. Van telesna oplodnja koliko god pokušaja... Tako je. Ako ljudi ispunjavaju zdravstvene uslove da imaju šanse da dobiju dete, pa ako su spremni 10 puta, 10 puta, a što ne bi znali da koliko god puta budu pokušali, njihov grad, njihova država će stajati za njih da u tome uspeju. A onda oni koji su dobili jedno dete, a što ne bi dobili još jedno dete? Što taj dečak, devojčica ne bi dobili brata ili sestru? Zašto ograničavamo to? Šta, propašće država? Znate koliko treba za to? 0,1% gradskog budžeta. Znači, svaki Beograđan, računao sam svojim ljudima, sam sedao pre neki dan sa nekim od tih, pošto smo ostali u kontaktu i prijatelji i tako dalje. Otprilike 40 dinara je svaki Beograđan godišnje dao za taj program van telesne. Kad pogledate ceo budžet, podelite na broj Beograđana i koliko smo para dali. Godišnje? Tako, 40 dinara. I vi i ja, mi svi dajemo taj budžet, ne puni se on tek tako, nego mi dajemo naše pare, a biramo nekoga ko će te pare da najbolje koristi da bi nama bilo bolje u ovom gradu. 40 dinara, ljudi. Znači, svako od nas je pomogao da, ja sam ih zvao beogradske bebe, da mi dobimo nekoliko stotina malih beograđanki i beograđana, dali smo po 40 dinara godišnje. Pa dobro, ko ne bi dao 40 dinara da se stvori neki život? Pa svako bi dao. Bližimo se kraju emisije, mnogo je pitanja. Uspećete se ovo da ostvarite ukoliko građani izađu na... To je suština. Ukoliko izađu na izbore. Na koji način mislite da ih animirate, evo, do kraja? Znate što, kažemo, ljudima, finiš je... Ljudima je muka više od toga. Znači, svake izbore, svi političari viču, ovo su najvažniji izbori. Sada ako izađete, sve će propasti. Ako izađete, sve će se promeniti na bolje. Samo vi izađite i tako dalje. Ja ne mogu ljudima da govorim na taj način. Ja mogu da im govorim koliko je velika stvar taj glas koji imaju. Ja mogu da im kažem, ljudi nekad su ljudi ginuli u revolucijama da bi dobili pravo glasa. Znate kako je to išlo. Prvo nije bilo ni za koga, pa onda za muškarce, pa tek 50-ih, 60-ih, mnogim zemljama su žene dobile pravo glasa, pa u nekim zemljama ljudi druge boje kože nisu imali pravo glasa, pa su se borili za to, ginuli i tako dalje. Znači, to je nešto što mi dobijemo rođenjem u Srbiji, pa ga baš nekako i ne cenimo previše. Znači, to je velika stvar. I vi sad imate situaciju da sam ja rekao, ova zemlja ide u fašizam, to
kada se opkole na štandu, to kad vam govori predsjednik države da ste izdajnici, neprijatelji, to kad gledate šta, kako se ponašaju mediji, kako na ulici, mi idemo ka tome, nema tu priče. Da, ali ima malo i vaše odgovornosti, dakle, odnosno odgovornosti opozicije, koje pa građani kažu da, ali oni nisu mogli čak ni oko ovih, hajde da kažemo, najvažnijih izbora da se slože. Se ja pa se sama, nisu složili, na koji način, zašto bih ja izašao sada? Pa zato što vi ne glasate vi čak ni za te političare. Ja ne pozivam nikog u emisije Glasa za mene. Ja kažem, samo izađite, odnosno ako mislite da vam je dobro u ovoj državi, ako je vlast dobro, nemoj glasati. Ako nije, izađite, ljudi, imate šansu, možete da pogledate sebe sutra u ogledalo, kažete, ja sam uradio sve što je do mene. Jesam izašao na izbore, jes. Jesam zaokružio, jes. To je ono što ja mogu da uradim. Ali nemojte da ostanete kod kuće i da sutra kad padne sneg kao što je sad pao, kad nema autobusa, kad je sve zakrčeno, se polu raspalo, da kritikujete vlast. Ako ste glasali za njih, vi ih kritikujete, ali ako ste glasali protiv, onda nemojte kritikovati. I ako ste ostali kod kuće, pa nemate pravo da kritikujete. Izađite, glasajte za one koji znaju bar sneg da očiste ljudi. Hajde pođemo od toga, da očistimo sneg, pa ćemo dalje ići korak po korak. Dobro, a koliko izlaznost očekujete? Koliko bi izlaznost odgovarala u ovom trenutku opoziciji? Uz Paraćin koji nije grad, ne znam zašto. Ne znam, Paraćin je opština. To je ta čudesna Srbija koga vodi Saša Punović iz Demokratske stranke već uspešno, ja mislim, preko 10 godina. Jedini slobodan grad, kao ga mi zovemo iz opozicije, mada je naravno, svi smo mi ipak slobodni ljudi, mislim, to je više malo tako metaforički govorimo. Znači, jedini takav grad je Šabac. Tamo je glasalo 62% ljudi. U Beogradu upisano 1.600.000 birača. Nema nas baš toliko, ali sad, pošto su ovi ubacili nekoliko desetina novih hiljada iz Srbije su ih doveli, upisali, pitanje koliko zaista ima. Ako izađe 60% birača na ove izbore, to je znači 960.000, nema nikakve šanse da ova vlast ostane vlast. Jer SPS i SNS zajedno 370.000 glasova u vrh glave, pošto su prošli put na predsjedničkim izborima na Vučića kao kandidata imali 403.000. Sada, šta god da se desi, ja mogu vašim gledalcima da garantujem da Aleksandar Vučić neće biti gradonačelnik. Znači, ne glasate za Vučića, glasate za Malog, za Vesića. Vidim, pominje se ova Vujović, zaborio sam ime. U stvari, još uvek se ne zna za koga se glasa. To je činjenica, pošto se ljudi nema kandidata za gradonačelnika. Ma ljudi hoće da izaberu gradonačelnika, a gradonačelnik pravi tim. Ljudi, nemojte, pa jesmo hteli da imamo tim oko Đorđevića da selektujemo, smo hteli Sašu Đorđevića, smo hteli tim oko Marine Maljković ili Marinu Maljković. A svi su napravili tim. Znači, Saša Đorđević ima i ocu Antonića, ima mnoge ljude, Marina ima svoj stručni štab, Manu Joković, ovaj bio Bodiroga, Danilović, znači sve neki tim. A zašto nisu mogli da se slože oko Dragana Đilasa svi? Dakle, konkretno vas pitam, prvi put ste kod mene u emisiji, zašto niste dobili podršku svoje matične stranke, čega se plaši, i bivšeg saborca Borisa Tadića, čega se plaši Dragan Šutanovac, ljudi smatraju, plaše se, ako Đilas pobedi, uzet ćemo stranku. Ma, mislim, o čemu se radi? Nemam ja nikakve ambicije. Dakle, prosto da kažemo gledalcima. Da uzijem bilo kome, bilo koju stranku. Ja sam pričao sa Šutanovcem jednom, iznao sam mu svoje te neke predloge, posle toga se više nije javio. Ok, završite sa Borisom, sam pričao više puta. Mislim da si imam mnogo bliže stavove sa Borisom Tadićem, ali njegova stranka je odlučila kako je odlučila. Pitam vas to zato što može da se desi da te neke stranke ostanu ispod cenzusa, pričamo o opoziciji. Ja ne bih volao to da se desi. Ja bih volao da sve te stranke i znači ta koalicija DS-a i koalicija Dveri i DJB-a, bez obzira šta pričaju o meni i tako dalje, da svi oni pređu, jer oni su ljudi koji su protiv ove vlasti i kad bi moj spisak sad ideja koje sam večeras iznao podelio sa njima, vi biste vidjeli da se 90% slažemo. Mnogo bih volao da ovi mladi ljudi iz Nedajmo Beograd pređu cenzus. To će sve biti jako teško, ali ja verujem u to. Ja verujem da na tom broju ljudi koji će izaći u Beogradu, da će ovi koji su sada vlast završiti na 40% zajedno, a da će skoro 60% biti protiv njih. Znači, jednostavno, to kad se desi, nema više ostanka na vlasti. Mislim, ako je neko zadovoljan Malim i Vesićem, pa taj neka glasa za Malog i Vesića ili neko ostane kod kuće da se ništa ne menja. Ali ako niste zadovoljni ljudi, onda izađite, glasajte. Nije o referendumu uopšte o Vučiću, mislim, ne znam što taj Vučić. Nije ni o Đilasu čak referendum, mada kad gledam ove medije ispada tako, pošto samo mene kritikuju svi ti državni mediji i SNS-ovski, ove druge kandidate malo zaborave. Ali nije to što je bitno. Znači, ovo je, mi se izjašnjamo da li su Siniša Mali i Goran Vesić dobro vodili grad ove 4 godine. Ako su ga dobro vodili, zaokružite taj broj 1. Ako ga nisu dobro vodili, onda izaberite nekog od onih koji su na toj listi, a koji kažu upravo to. Niste dobro vodili ovaj grad i ne zaslužujete da više budete na mestima gradonačelnika,
pomoćnika gradonačelnika što je gospodin Vesić ili ovog Folić ili bilo kog. Upravo to jeste problem. Glasati za nekoga, ali ne za jednoga, što znači odlivanje glasova i znači da možemo doći u situaciju. Znate, ali dobro, ja zalagam je... neposredni izbori. Ja bih voleo da se bira taj prvi čovjek grada, a naravno i skupština ga koja kontroliše, nećemo pravimo novog diktatora u Beogradu. Ali to je sistem američki, recimo pola Evrope. Nažalost, ni moja stranka to nije podržala kad sam ja bio gradonačelnik. Da je bio taj sistem, ja bih ubedljivo pobedio 2012. godine. Oni su rekli, pa nemoj sad da menjamo, to je za tebe. Ma nije za mene, to je sistem, pa neću ja biti sljedeći 100 godina, bit ću još 4. Ja bih volio kao Beograđanin da mogu da biram direktno prvog čovjeka mog glavnog grada. Ja bih to, kao što ovim predsjednika biram direktno, tako bih volio i ovo da biram direktno. Znači, moja stranka mi to nije dala. Da je dala, 2012. bih ja pobedio u prvom krugu gospodina Vučića i bio bi gradonačelnik 4 godine, niko ne bi mogao da me smeni. Eto, to se nije desilo, pa su me posle tim nekim njihovim kombinacijama u parlamentu, iako smo pobedili, smenili sa mesta gradonačelnika. Govorili ste, što se tiče samih izbora, odnosno samog izbornog dana, spomenuli ste neke nepravilnosti vezano za upis u birački spisar. Govorili ste o tome i o tokom kampanje. Jeste li podneli... Ja mislim, danas sam pričao sa gospodinom Sašom Jankovićem i s ljudima koji se mnogo bolje razumiju to od mene. Mislim da je spremna ta krivična prijava protiv gospodina Stefanovića i gospodina Ružića, koje smatram odgovornim za to što se u Beogradu doseljavaju ljudi u pisu biračke spiskove, za to što kad mi tražimo podatke koliko ljudi iz Srbije se prijavilo u Beogradu u posljednjih 8 meseci, niko neće nam da. Kad kažemo, dajte nam centralni birački spisak da vidimo da na nekoj adresi živi 10 ljudi ili 12 ili 20, a kao što u Makedoniji bilo, znate kako je Makedonija promenila između ostalog vlast koja je bila potpuno odvojena od naroda, pa tako što su uspeli uz pomoć Evrope koja je tada krenula leđa onom bivšem tamo što je bio 10-15 godina, da dobiju centralni birački spisak, da se vidi gde su ti ljudi, ko su ti ljudi. Pogledajte li šta se dešava, pa on je ovom za ovog Peletačevića, oni ljudi promene ime, prezime, izdaju ličnu kartu u 15 minuta. Pa ja vas sad pitam, izbori su u nedelju. A ko će da spreči nekog da u četvrtak izvadi novu ličnu kartu, nikoga neće izbaciti i zatvoren birački spisak pre 15 dana i da ode i preko suda se upiše kao novi birač. Otkud mi znamo da neće biti još takvih 10.000 u četvrtak, petak, sredu, možda sutra već? Mi to ne znamo. Znači, to sve možda se desi. Znači, ovi izbori su potpuno neregularni. I medijski, i organizacijalno, i upisuju se ljudi, i dobili su kvote koliko ko treba da prijavi, ljudi u Beogradu, sve to se zna. I opet i neće biti dovoljno. Ja i dalje verujem... Jeste li spremni za sam izborni dan? Jeste, evo će Beograđani da kažu, čekaj bre, pa ne možeš ti koji sad dođeš negdje iz centralne Srbije, se upišeš u moj grad da bi glasao. Svakog ćemo da primimo u Beograd. Ovaj grad je ogroman, veliki, otvoren. Kogod hoće da dođe da živi, slobodno dođe da živi. Pa nikad niko nije imao problem. Ne znam da li znate, pa danas preko 50% ljudi u Beogradu nisu rođeni u Beogradu. Koliko smo mi otvoren grad. Znači, nema toga. A ne možeš dođeš da se upišeš na 3 mjeseca pred izbore da glasaš pa se vratiš. Pa čekaj, će Beograđani dozvoliti da ti koji se upisuju sad da bi glasali, da oni odlučuju sutra ko vodi ovaj grad. Pa ja mislim, neće dozvoliti. Kada govorimo o tome ko vodi grad, odnosno ko će voditi grad i o nekoj postizbornoj matematici, sa kim ste spremni da sarađujete nakon izbora? Sa svima koji smo novim idejama. Mislim, sa svima. Ja nemam tu problem nikakva. Naravno, kakav se ja ne mislim, neko je sad trenutno u vlasti, mislim. Dakle, i sa ovom koalicijom Dveri DB? A zašto da ne? Zašto ne? Na beogradskim temama. Ali mi imamo neko drugačije mišljenje. Ja nisam nikad imao priliku da pitam sa tim ljudima. Jeste razmilaze mnogo ta mišljenja, odnosno ti programi, ajde, govorili ste, rekli ste da to nije program vaših 15 tačaka, ali da li se tu mnogo razmišljenja? Ja mislim da je SNS uspeo da napravi jednu stvar koja se nikad nije desila. Da beogradskim imate beogradsku ideologiju. To se nikad nije desilo. Uvijek je bilo svi viču, obdaništa, vrtići, autobusi, bolji prevoz. Oni ljudi su uspeli da naprave dve priče. Oni kažu, mi kažemo, gradimo vrtići, oni kažu, ne, gradimo shopping centar. Mi kažemo, džabe udžbenici, oni kažu, ne, da roditelji plaćaju. Znate koliko košta komplet udžbenika za 6. raz? 17.000 dinara. Oni kažu, bolje roditelje plate sami nego plati grad. Kako je to bolje, ja to ne znam. Mi kažemo, nećemo privatizaciju PKB, oni kažu, da se proda PKB. Mi kažemo, metro, koji su stručnjaci nacrtali, oni kažu, ne, metro, nacrtali ga Mali i Vesić. Čekajte, znači mi se oko svega toga slažemo. Ovo nisu izbori u kojima mi glasamo hoćemo li Europsku uniju, hoćemo li u Rusiju. To nisu ti izbori. To su neki drugi izbori. Tu možda pričamo o tome. Ja sam bio zagovornik da idemo svi zajedno, vi to znate. Ja mislim da oni kažu ne, bolje nekoliko kolona, pa ćemo posle se spojimo zbog birača. Pa zar nije poštenje reći biračemo napred? Iako to je ta ponuda, a mi pobedimo, bit ćemo zajedno. A što se kao krijemo? Ja nemam problem ni sa kim sa ove strane ko se bavi politikom, da sutra budemo na ovim idejama, na njihovim
njihovim idejama koje su deo cele te priče, koje su briga za ljude, razvoj grada, da ih zajedno napravimo. Zašto? Što ih ne bi napravili? Nema razloga nijedno. Kad se govori o tome ko se iza koga krije, kad smo kod nekih spiskova, na listi SNS su uglavnom, da kažem, nestranačke, apolitične ličnosti. Ima i na vašoj listi glumaca, doktora i tako dalje. Koliko je teško takvim ljudima da vode grad? Koliko građani treba da znaju hoće li ti ljudi koji su na tim listama učestvovati zaista u politici? Ja mislim da nije fair i da nije ni fair od tih ljudi koji su to prihvatili. Ja nikog ne osuđujem, svako ima pravo na svoje odluke u životu. A znate, vi sad dođete i sad budete na listi nekoj u prvih 10, znate da ćete biti odbornik, sigurno SNS će dobiti veliki broj glasova. A vi kažete, ja sam tu, idete u kampanju, pričate s ljudima, a mi nećemo biti sutra gradski odbornici, nećemo biti deo gradske vlasti. Pa kako vi pričate s tim ljudima na ulici, odete na taj štand, odete na neku tribinu? Šta vi s njima pričate? Šta vi njima pričate? E, vi glasate za našu listu, evo ja sam došao da vam kažem šta ćemo da radimo, ali nemojte mene zovete posle izbora, ja neću biti tu. Pa što si sad tu? Pa zato je naš slogan je pozovi 011. Vi kad pozovete 011, što je poziv za Beograd, kad glasate, zaokružite 11. Vi znate da sve ti koje vidite tamo na prvim mestima, oni će biti ili deo gradske vlasti ili gradski odbornici. Neće vam taj kog ste sreli na štandu, na tribini, reći, e, izvini, ali ja sam tu dao svoje ime, a ja neću da budem tu. Znači, toga, svakog kog ste vidjeli od ljudi s naše liste, ukoliko mi budemo vlast, a oni po redosledu budu na tim pozicijama, svakog ćete moći sutra sretnete kod vas u ulici i da ga pitate za nešto što nije u redu. A ne vi sretnete sutra gospodin Radovićić, on će vam kaže, izvini, ja sa hirurg, mislim, u Tiršovoj, bavim se time. Drugo, nema niko da se ljuti. Ovdje ima dve dečije bolnice u gradu. Ima Tiršova, ima institut za majku i dete. Pa nemoj zaboravljamo isto jednu instituciju u Beogradsku. Ja sam više puta lečio svoje djece, ima ih puno, hvala Bogu, u institutu nego u Tiršovoj. I u Tiršovoj sam bio više puta, imam prijatelji i na jednom drugom mjestu. Dajte, nemoj da pričamo tako. Ili vi sretnete gospođu Aja Jung, ona ima taj svoj festival koji kažu da je uspešan veoma, ja se ne znam dovoljno u to. I sad vi nju sretnete, ona vam je pričala o metrovu. I sad vi sretnete Aju Jung i Gorana Grbovića negde, oni su ne karti imali za metro. I sad nema metroa, kasni, pošto neće sigurno biti tad kad su obećali, nema šanse. I vi njih sretnete i kažete, ali gospodice Jung, šta je sa metrom? A ona kaže, s kojim metrom? Pa vi ste obećali. Nemojte, molim vas, ja sam samo tu bila u kampanji, a nema veze s tim. Pa to pošteno? Ja vas pitam, a to pošteno? Pa nije pošteno. Ja mislim da nije pošteno. Dobro, eto, tu smo negdje na samom kraju emisije. Interesantan slogan na bilbordima kojim se predstavljate. Svi obećavaju, ja garantujem. Da. Na koji način garantujete građanima da ćete obećano ispuniti? Pa ja mislim da garantujem pre svega onim što sam u životu radio. Napisao sam ja tamo, garantujem svojim imovinom, to što nije sporno. Zato što znam da to mogu da uradim. Ne bi garantovao da ne znam. A ja mislim da garantujem time što sam uradio. A znate, vi ste na početku emisije rekli, pomenuli ste ovaj most koji je tu. Ja gde god sam otišao po svetu, odem na aerodrom u Londonu, tamo nešto kupujem, onaj čovjek kaže, aha, da, pasoš, Beograd, Poljska. Ne, kaže, to je Srbija, Beograd. Pa vi imate one čudesa most, gledao sam Discovery-u, pa vaš most je najveći građevinski poduhvat te godine u Evropi. Ja porastem na 1,90 m, još 20 cm mogu s Jokićem da igram Marjanovićem košarku. A za koji kažu da je koštao puno? Nije koštao puno, ljudi, mislim. Ima bio državni revizor, 167 milijona evra je koštao taj most. Znači, Nikola Hajdin ga je izabrao. Taj most je po kvadratu, on me naučio gleda se most po kvadratu, površini, da bi znali da li je skup ili nije. Jeftinije od ovog mosta Borča Zemun, verovali ne. A od onog francuskog koga pokazuje SNS stan jeftinije 50%. Ali znate, kažu oni, a da li pristupne saobraćajnice? Pa ja kažem, dobro, to je odvojeno. A pa ne može odvojeno. A znate da se ja sad pitam, vi kad kupite auto koji košta recimo 15.000 evra, jer kažete, auto me koštao 15.000 evra ili kažete, a čekaj, ja sad kad vozim taj auto, moram sipam benzin na svakih 7 dana, moram registraciju, menjam ulje i filtere, to mi još jedno 1.000 evra godišnje sigurno, znači ja ću ga voziti 10 godina, auto me košta 25.000. Pa ne kažete. Pa kažete, košta me 15, a znate da bez benzina ne može da ide, iako ga niste registrovali. Pa tako i most. Most košta 161, a mora napraviti pristupne saobraćajnice, ali ljudi, one se dan danas grade. Evo, napraviše i nova vlast, napravila deo tamo do Tošinog bunara, ali tako? Jeste. Posle 5 godina, 6 godina, pogledajte Gazelu, kad su napravljene dve kružne petlje kod arene, posle 40 godina, pa to je isto pristupna saobraćajnica. Nemojte da pričamo, ajde pričamo o egzaktnim brojima. 161 milion. E sad,
da li je nekom to puno ili malo, ja bio je tender, najniža ponuda je bila tolika, nikad niko nije spomenuo, a od afere kako je izabrana ta kompanija, taj konzorcijum koji je radio, daj bi da se hvalimo tim mostom, da ga pokažemo, da ljudi dođu da ga vide, daj da prestanemo da o svemu što u Srbiji uradimo, odmah počnemo da napadamo, to je neko drugi uradio. Nećemo nikad tako izaći iz ove krize u kojoj smo trenutno. Da se vratimo na garancije? Znači, za prvih mjesec dana možda uradimo sve ovo što sam rekao. Od besplatnih obdaništa, udžbenika, ako nam država prenese... Koliko ste rekli, izvinite, za mjesec dana? Pa trebam jedna skupština grada, šta nam treba više? Oformimo vlast, na sljedećoj skupštini donesemo odluku da je to besplatno, da kupujemo udžbenik. I tražimo države da nam prenese školstvo, zdravstvo i policiju na grad Beograd. Da bismo im povećali platu. A ako neće daju, smislit ću rješenje za to kako ćemo da povećamo. Evo da završim i podatkom. Pošto kažu, ma to je ovaj Đilas to izmislio. Dobro. Znate da u Londonu, 1921. ali možda vas slažem za godinu, postoji dodatak za pojedina zanimanja u Londonu. Znači, pre 100 godina su rekli, nama su potrebni ovde nastavnici, mislim da su lekari, ali slagaću vas, i recimo, vremeno, vatrogasci su im bili potrebni, tad je bilo drveta puno objekata, pa puno možete zapali, i oni, ako rade u Londonu, imaju dodatak na platu. Iako vatrogasac svuda u Englesku ima istu platu, u Londonu ima veću. Ako nastavnik ima odrese i ovdje skuplji život. Na kraju su to uvećali i za zaposlene na aerodromima, jer imaju 4 i to je ogroman biznis i potrebni su im radnici. Znači, u Londonu to postoji. A što ne bi postojalo i ovdje, mislim? Znači, u Londonu postoji. Ne postoje besplatni udžbenici u Švedskoj da su 10 puta veće plate. Postoje. Pa što ne bi i kod nas postojali? Znači, hoću da vam kažem da sve to što ja predlažem, to kao pomoć mladim bračnim parovima, 150 evra ako nemaju nekretnine u kojoj žive. Pa evo, Hrvatska im plaća deo rate za stambeni kredit. Pa to mi isto radimo, samo im damo, pa oni će da će platiti deo rate ili kiriju. Pa to postoji u pola zemalja Evrope. Nemojte da vas ubeđuju da to što ja sad nudim, to nigde ne postoji. To je jedna besmislica i laž za izbore. Verujte mi, 90% stvari u Beču su besplatna obdaništa. Evo, sve vam navodim gradove gde svuda žive bolje od nas. U Beču besplatna obdaništa, u Švedskoj, Češkoj su besplatni udžbenici, u Londonu imaju dodatak na plate, sve to već postoji. Pa daj da bude i kod nas. Vidjet ćemo ukoliko vam građani daju poverenje, dakle, prvih mjesec dana. Poruka Beograđanima za izbore? Pa ja bih samo ovdje ljudi izađu, mislim. Ja sam ispričao jednu priču, mogu i kod vas da ispričam ako imam 30 sekundi. Poslao mi jedan moj prijatelj, Boban, on mi je poslao poruku, kaže, stoje dva goluba i gledaju kuću koja gori. I jedan ode do reke, uzme malo vode u kljun i ispusti na tu kuću. Ovaj drugi ga gleda i kaže, pa čekaj, što si to uradio kad ne možeš da ugasiš požar? A on kaže, pa nekad je važno da si bio na pravoj strani. Ja mislim, je mnogo važno pokazati ovoga puta da smo na pravoj strani, pošto sam siguran da smo većina mi koji razmišljamo na ovaj način, kako sam ja večeras ovdje pričao, ako izađe 450.000 ljudi na izbore koji tako razmišlja, mi ćemo promeniti vlast u Beogradu. Znači, uzmite olovku, izađite, prošetajte, popite kafu, zaokružite pogled da se ogledalo i kažete sebi i svoje deci što je bilo do mene, ja sam uradio. Gospodin Đilas, hvala vam puno što ste bili gost Televizije Naša. Hvala i vama na vremenu koje ste mi dali. Gledali ste Srbija Real. Ostanite dalje uz Televiziju Naša. Prijatnu noć.